Od marta meseca se me muči to pitanje i evo, sada ću razgovarati sa vama o tome. Ja sam bio na licu mesta, kada je bila ona tragedija, na licu mesta, u smislu da su policajci razgovarali sa ovom dvojicom nešto dalje od mesta gde je on se udavio, Masher Malikzad, njegov rođeni brat, njegov brat od strica. Razgovarao sam sa njima i na četvrtom kilometru i od tada tišina. Naša policija, naši ljudi su ovde pokušavali u nekoliko navrata i niko više s nekim službenim stavom nije izašao. Kao da se ne radi o mladiću od 18 godina. Zato što ja znam isto koliko i vi, nemamo nikakve informacije, telo nije pronađeno. Braća su otišla odavde početkom juna, zvali su par puta ovde u centar da pitaju da li se nešto dešava, mi smo kontaktirali u policiju, kaže vam, telo nije nađeno i to stoji na tome. Znamo da je to tragedija, ali jednostavno nemamo informacije. A šta je sa ova dva brata? Oni su napustili centar početkom juna, želeli su i oni ka svoje finalne destinacije, znači bili su neki tri meseca, čekali da vide šta će se desiti, pošto se ništa nije desilo, nastavili su svojim putem, to je tragedija jedna, kako kažete, ali za njih sigurno veća nego za nas, ali jednostavno to je život takav. Oni su, iz mog iskustva mogu da vam kažem da su oni spremni na takve neke stvari, oni nastavljaju ka svome cilju. Tako je. Da li je ambasada Afganistana reagovala? Da li je neko u komesarijatu se raspitivao? Radi se o čoveku koga nema? Pa znate šta, taj čovjek kao prvo nije bio korisnik našeg centra. Znate to, on je došao iz Bugarske, to se desilo u Pirotu, braća su prvo prijavile policiji, policija onda od nas obavestila, mi smo od njih prihvatili, njih dvojicu rekli da smo mi tu spremni za svaku saradnju, da sve što bude potrebno, međutim jednostavno situacija je takva, njega nema. I nismo mogli ništa, mi tu ne možemo da uradimo. Ja sam čuo nezvanično da su svi roditelji iz Afganistana raspitivali preko ambasade, međutim i dalje ta ista informacija nije pronađeno telo. Ne zna se šta se desilo sa njim. Mi se da oci su praćeni. Mnogo vam hvala za ovaj razgovor. Ostajemo, da tako kažemo, na liniji. Kada bude nečeg značajnog, zvaćemo vas da razgovaramo. Tu smo na istom zadatku da narod zna šta se događa. Hvala vam lepo i želim vam što manje posla. Hvala na lepim rečima i vama želim sve najbolje i da se zahvalim i vama na objektivnom informisanju i na stvarno jednodivnoj saradnji. Želim da su svi kao vi. Pozdrav, sve najbolje. Takođe, prijatno.